Vidite, znači, Rusija može mirno da čeka raspad događaja, mada Putin nije, iako je on napravio i čitava njegova ekipa od 98. godine veliki zaokret i Rusija ide u dobrom smeru, ali je mnogo mogla brže ekonomski da se razvija, ne da zavisi samo od sirovina. To je moja kritika za taj jedan model upravljanja koji on vodi. Ali da ostavimo Rusiju po strani. Ne. Hoću da kažem, Rusiji je južni tok, uslovno rečeno, ne treba, ajde da kažem. Rusija može u okviru svoje sirovinske baze da se zatvori i da bude progresivna zemlja i tako dalje. Znači, južni tok i treba Evropskoj uniji. Italiji do 2020. godine treba 20.000 megavata struje. 20, zato su oni bili došli ovde i hteli su oko ovaj podrobiš. Da, ali pominje se tamo i jedan drugi gasovod koji bi Amerikanci radili. Od tog nema, moje mišljenje do toga apsolutno. Zato ja i pitam za južni tok. Da li se slika geopolitička menja sa početkom gradnje kroz Srbiju, kroz Bugarsku i imamo prve reakcije iz Brisela gde je rečeno da sve to nije usaglašeno sa zakonima Evropske unije. Da li će Brisel kapitulirati? Ja mislim da će on, znači prvo za nas, je Južni tok presudno važan, za nas Srbiju i Srbe, presudno je važan. Drugo, znači, potrebe za energentima su jasne kao tamo. Znači, a da oni da taj Nabuko mogu da reše, oni bi ga rešili. Ali ne mogu da, tu ni stvari postoje. Ja lično smatram da je Brisel potpuno izgubio koordinate. Znači, da ta administracija više ne udara i oni nemaju pojma šta pričaju i kud pričaju. Znači, i da to sada ponovo jedan pokušaj stavljanja klipa u točkove, ali nemate viziju, nemate strategiju. Ja to tako doživljavam. I mi ćemo vrlo brzo imati u okviru Evropske unije raspad Evropske unije i krah Brisela. Znači, Brisel, sam izgled briselske one administrativne kuće koja izgleda kao Vavilon, govori o poruci koju su oni... Da.